U poslednje tri godine u Srbiji je poginulo 164 vozača traktora usled nedostatka zaštitnog rama kod prevrtanja i drugih saobraćajnih nezgoda. Zato, ako imate traktor, a nemate zaštitni ram, prijavite se za subvenciju o kojoj govorimo u narednim minutima. Možete o trošku države da dobijete zaštitni ram koji je univerzalan za više vrsta traktora, ali pored poražavajuće statistike interesovanja za tu subvenciju nije dovoljno. Rok za prijavljivanje je produžen, a o ovoj temi govorimo sa profesorom Mirkom Sikimićem sa Poljoprivrednog fakulteta. Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro, bolje vas našao, hvala. Da poradimo na ovom interesovanju još malo, koliko se može. Eto, 164 osobe je poginulo za samo tri godine od prevrtanja, 86 ljudi. Zato je važno, naravno, da ova subvencija i informacija o njoj stigne od svima, stigne od svih. Tako je. Statistika je zaista poražavajuća. Kad pogledate to što ste rekli, zaista je tako. Dakle, od 164 osobe koji su stradale protekle tri godine, čak 86 je usled prevrtanja traktora, koje se desilo na nekom nekategorisanom, znači nije javni put u pitanju, nego šuma, livada ili tako nešto gde je došlo do prevrtanja. Samo prošle godine je poginulo 46 vozača traktora i za ovu godinu nemam podatke, ali evo da kažem, mogu slobodno da kažem da je prekjuče ponedeljak, da je to možda bio najcrnji dan što se tiče povreda sa traktorom. Bile su četiri nezgode sa traktorom. Samo za taj jedan dan. Pri čemu je troje lica stradalo, smrtno stradalo. Dve osobe su stradale usled prevrtanja traktora. Jedna osoba je stradala u saobraćajnoj nezgodi u kojoj je učestvovao traktor, a kažem dve usled samog prevrtanja. Bila je još jedna nezgoda u ponedeljak gde je došlo do prevrtanja, ali je vozač preživeo zahvaljujući zaštitnoj strukturi. Da, zato je važno. Ono što naša statistika govori da u Srbiji ima 100.000 traktora bez rama. To su pretežno stariji traktori, ako mogu tako da kažem. Da, tako je. Ove procene su da je oko 100.000 traktora koji nemaju zaštitnu strukturu. To je jako veliki broj. To je veliki broj. Pa znate šta, Srbija raspolaže negde sa 450.000 traktora ukupno, a procene su da je od tog broja negde oko 100.000 bez zaštitne strukture. Najveći broj traktora su upravo ovi traktori domaće proizvodnje bivše IMT koji su najzastupljeniji. To su traktori manjih kategorija i za te traktore smo i projektovali taj zaštitni ram. Da, vi ste u najavi to rekli i samo da ponovim da je trenutno javni poziv za dodelu, subvencionisanu dodelu zaštitnih ramova. To je produženo do 8. decembra, kao što ste rekli. Dakle, ima još vremena da se svi prijave zainteresovani. Tako je, baš iz tog razloga što je primećeno da postoji sad poslednjih 10 dana veliko interesovanje, negde oko 80 do 100 dnevno prijava dolazi na adresu Agencije za bezbednost. Došle informacije do ljudi, onda verovatno, ili? Da, svakako. Tako da evo ja ovu priliku koristim da pozovem sve koji da kažem su zainteresovani i koji imaju potrebu da za takav vid, odnosno koji imaju te traktore, da se prijave i da iskoriste tu priliku da praktično besplatno dođu do zaštitnog rama. A kakva je procedura za prijavu? Da li je komplikovana? Neki ljudi hoće da odustanu ako je procedura samo komplikovana. Slažem se. Mislim da su maksimalno pojednostavili proceduru. Inače, moram da kažem da je ovo drugi javni poziv. Prošle godine je bio jedan javni poziv gde je podeljeno 4650 ramova, zaštitnih ramova. Vrlo uspešno je to urađeno i realizovano, a ovo je sada drugi javni poziv gde se takođe planira negde oko 3000 ramova da će se podeliti. Procedura se sastoji, dakle, u sledećem. Oni koji žele da konkurišu, potrebno je pre svega da popune zahtev za dodelu subvencionisanih ramova. Taj zahtev se nalazi na sajtu Agencije za bezbednost saobraćaja, na odeljku obaveštenja. Dakle, vrlo je vidno. Nije problem doći do toga. Skine se na računar. Skine se, oštampa se, popuni se. Popunjavaju podacima, naravno, one koje konkuriše, mora lično, u smislu podataka, je li tako? Ne može za ove podace nekog drugog čoveka, što je naravno jasno. Osim toga, znači osim tog zahteva, potrebno je da se dostavi fotokopija saobraćajne dozvole, kojim se dokazuje da je traktor vlasnik, ko je vlasnik vozila. E sad, to je ono što hoću da objasnim, što je jako bitno, jako važno, jer se razlikuje u odnosu na prošli javni poziv. Ranije, kod prošlog javnog poziva, je bilo isključivo onaj koji ima saobraćajnu dozvolu i je mogao da konkuriše. Međutim, ima ljudi koji nemaju saobraćajnu dozvolu, da li su izgubili, pošto su to jako stari traktori. Pa da, imaju vlasništvo porodice 30, 40, 50 godina. Upravo to. E sad je omogućeno da oni koji nemaju saobraćajnu dozvolu,
da mogu da konkurišu uz izjavu i dva svedoka koji će da potvrde da je traktor u njihovom vlasništvu duže od 5 godina, da je duže od 5 godina u vlasništvu i da je stariji od 10 godina. Da. Naravno, ta izjava mora biti overena kod notara ili u sudu i tu izjavu umjesto saobraćajne dozvole prilažu. Pa dobro, i to će pomoći mnogima. Kako da ne? Da. Kako da ne? To će olakšati. Dalje, potrebno je da se dostavi potvrda da su izmirene poreske obaveze i, ajde da kažem, možda je to najkomplikovanije u celoj priči što moraju da idu da izvade tu potvrdu. Fotografija traktora sa prednje strane da se vidi da taj traktor nema. Nema ram. Tako je, da nema ram. I potrebno je da dostave potvrdu, odnosno dokaz da su platili administrativnu taksu u iznosu od 1040 dinara. Pa sve su mi previše komplikovano i vredno je truda. Naravno, naravno. Potrebno je to, kažem, mislim da ima itekako razloga da se to uradi. Da, kažete, u poslednjih desetak dana je veliko interesovanje, a konkurs traje do 8. decembra. Prema nekim vašim procenama, hoće li svi oni koji konkurišu uspeti da dobiju zaštitne ramove? Da, mislim da će biti dovoljno. Čak i ako se desi da kao što je recimo bilo prošle godine, da ljudi koji nisu iz nekog razloga stigli ili uspeli, znači bit će i sledeće godine javni poziv, takođe, za te traktore i ono što mogu da kažem da je u najavi da će biti i za veću kategoriju traktora IMT-a. Dakle, to su traktori IMT 558 i 560 koji će biti sledeće godine obuhvaćeni. A ono što nismo sad, što nisam rekao, to je koji su modeli traktora. Dakle, IMT 533, 539, 540, 542 i 549. Tako, traktoristi znaju svakako koje imaju i moći da se snađu. 125 miliona dinara je odobreno, ali to je za svaku godinu, odnosno 3 godine zaredom. Ukupno uredbom Vlade Republike Srbije odobrena su sredstva u iznosu od 475 miliona dinara, odnosno 125 miliona po godini za 2022. godinu. To je realizovano. Sada za ovu godinu 2023. i 125 miliona će biti za sledeću godinu. Da li se zna koliko košta jedan taj ram, možda nekog vozača traktora zanima, otprilike? Mislite, tržišna cena? Tržišna cena, da. Pa negde oko 300 do 400 evra, mislim da je tako. Otprilike negde oko 300-350 evra. Da, eto, odlična motivacija da se svi poljoprivrednici jave kojima je to zaista potrebno. Da, sve ovo se zapravo radi kako bi se povećavala bezbednost na putu svih učesnika u saobraćaju, a kada pričamo i o osvetljenju, i to je isto jako važno. Tako je, naravno, to je samo jedan deo, da kažem, jedan segment koji čini traktor bezbedan. Naravno da treba obratiti pažnju na ostale, kao što ste rekli, pre svega svetlosnu signalizaciju, jer posmatrano sa aspekta saobraćajnih nezgoda u kojima traktori učestvuju, upravo je ta svetlosna signalizacija jedan od glavnih razloga za nastanak saobraćajne nezgode. Traktori su specifični. Oni se, em što su zbog svoje konstrukcije skloni lakše prevrtanju, oni su spori u saobraćaju, kao što znate. Takođe su teže uočljivi, bez obzira na gabarite, ali zbog svetlosne signalizacije, ako nije ispravna i ako nije u funkciji, teško ćete uočiti u nekoj manjoj vidljivosti traktor. I naravno da će doći do neželjenih posledica. Pogotovo ako vozač koji ide u susret traktoru ne poštuje brzinu, a traktor nije osvetljen, onda naravno dolazi do tih kobnih posledica. Kakva je situacija što se tiče na terenu, rekli ste na njivama, šumama, tamo dolazi? Da li tu možemo na neki način da povećamo jednostavno svest o tome kako voziti, kako obratiti pažnju, da ne dođe do samog prevrtanja? Može se to sprečiti? Da, u pravu ste. Jedan od načina je upravo to, prevencija u smislu, pa ovo što radimo sad je jedan dio toga. Sve je to prevencija. Dakle, treba na tu temu pričati, podsjećati ljude šta može da se desi. Znate kako, u razgovoru sa njima oni su često kažu, pa znamo mi to da može da se desi, ali zašto žure zbog da bi obavili neki posao, neku... Svi smo u žurbi. Svi smo u žurbi, onda se to desi. Ali upravo ovo što vi kažete, dakle, razgovor na tu temu, podsjećanje, ukazivanje na posledice, svakako da je jedan vid prevencije. Hvala mnogo na razgovoru. Nadam se da smo bar nekoga nagovorili da konkuriše i da kupi sebi ovaj ram. Hvala vama na pozivu. Hvala puno.